čujem sada. E, da. E, pa ko me tražio? Nisam u tome. E, matke mi guta. Šta ti počela guta, matke? Počela se kući malo po čačku. Po čačku? Šta je matke iz čačka? Na daleko je to, Los Santos. Od Los Santosa ima se putuje godinama. E, sad ćemo da vidimo da li je tu mička. Ko je živi isto upravo? Ajmo vamo. Pa ispao ti gepek, ja vam bio. Ma, hajde vamo, idemo. Ej bre! Vezat ću te, nemoj. Ajmo pojiti s nama. Da će da bude. Da. Ajde vamo. E, znali ti, obere. Preskoči, ajde, ej! Ej bre! Au! Šta ćemo da radimo mi? Pa da se vratimo peške konji. Ja imam trotinet, ovdje sam ga stavio. Hvala, blago tebi. Ali, bit ćemo pešak, ajde. Da. Ajmo, tršnjama, jedna. Ja sam bio u vojsci i trčao, ne znam za tebe. Ipak si ti u godinama. Ne žuri me, u kojim godinama? Imam 20 godina. Ma. Aj, joj. Pa da sam ja stario od vas. E, onaj Lile, to je specijalac neki. Nešto, moramo da vidimo šta je s njima, morat ćemo ga vezati ipak. On što je pederčina, pominje gutanje neko je... Ma, preferira on to.